Добар ден на сите. Денеска се одржува шестата обука од проектот Мотивационо градинарство во склад со природата. Тема на обуката е биолошка заштита на растенијата. Предавач ќе биде Билјана Бановиќ. Ви благодарам за присуството и ви посакувам успешна обука. Може да почнем. Ja ću sada krenuti. Ovako, ovo je, dobar dan svima, ovo je predavanje koje se odnosi tematski nam sada ide upotreba biljaka, dakle biljnih preparata u zaštiti bilja, jer to je sasvim deo bioloških metoda koje od početka ovog ciklusa predavanja zapravo spominjemo u platformi i na Zoomu, ovde pred vama. Tako da je važno da sada pređemo upravo tu temu koji preparati postoje da bi se uopšte zaštitile naše biljke. Zapravo šta hoću da kažem, uvek postoji alternativa. Ja duboko verujem da su ljudi predivna ljudska bića i da ne žele da truju planetu, ali samo ne znaju da postoji alternativa, jer duboko verujem da niti jedna osoba na ovoj planeti ne želi da truje niti sebe, niti svoje potomstvo, niti ono što diše, jer mi drugu planetu nemamo, ali znam da ljudi ne znaju da postoji alternativa i da postoje biljni preparati koji usput zahtevaju neku vrstu upornosti. Ali ono što moram da vam kažem da ne postoji niti jedan preparat koji može da deluje kao magija, kao što ne postoje hemijski preparati, pa ću pričati i o tuti apsoluti koja je bila tema na prošlom Zoomu, jer ja nisam htjela se bavim nešto mnogo njom, jer to nije bila tema tog predavanja, znala sam da nam ide sledeće, jer jako je važno da znate da to što su nas industrije naučile da postoji to neka magična pilula ili neko dugme gde ćete da rešite sve svoje probleme, to ne postoji u prirodi. U prirodi postoji čitav jedan sistem koji se međusobno podržava, što znači da sve ove preparate koje ću sada izneti na kraju ovog predavanja, jer vi imate brošuru Predatorski lanac u čitaonici, ali zapravo niko nije mogao da gleda ovo predavanje, predavanje nije održano, niti će biti održano, kao što vidite na onom programu koji je izbačen u čitaonici, jer mi imamo jedan jako žestok program koji ja sam jedva sabila sve što treba da stane u taj program. Ovo je najvažnije da znate da kao deo bioloških metoda upotreba biljnih preparata ne funkcioniše ukoliko ne postavljate sisteme. Dakle, niti jedna biološka metoda, pa ni ova, neće funkcionisati kao neka magična pilula, već će funkcionisati u skladu sa drugim delovanjima. To je kao kad me neko pita da li postoji neka biljka koja odbija tutu ili koja odbija lisnu vaš. Ne postoji jedna biljka, postoji sistem koji se mora postaviti. Ti sistemi su vrlo složeni, ali to ne znači da se ne mogu savladati. Ti sistemi moraju da se uče i moraju da se primenjuju u svojoj bašti. Što znači da svi ovi preparati zaista deluju, ali kao i hemija koju koriste masovno ljudi, ne mogu da deluju u ovom slučaju biljni preparati samostalno, a s druge strane hemija ne može da deluje zato što sva ta bića na koje primenjujemo s vremenom postaju rezistentni. Tako da se, eto, i kada je pitanje tuta apsoluta, postoje mnogo hemijskih preparata koji baštovani koriste u svojim plastenicima, ali svaka generacija je sve rezistentnija. Tako da mi moramo da pređemo na biološke metode. Biološke metode su jedini način da zaista postrojimo stvar. Zbog čega vam to govorim? Zato što smo mi ti koji smo narušili predatorski lanac. Mi smo ti koji narušavamo svojom pojavom, svojom energijom. I na konsultacijama stalno govorim baštovanima, zamislite jedan urbani baštovan koji je okružen hemičarima, a pritom je on u biouzgoju. Dakle, vi ste biobaštovan jedini u vašem okruženju. Nemojte da se čudite da vama dolaze svi predatori, zato što vi širite ljubavnu energiju. Te energije su nepogrešive u prirodi. Meni dolaze i srne i zečevi, čitav Disneyevi svet mi je prisutan na imanju, za razliku od drugih imanja u okruženju. Druga imanja u okruženju su zaista pošteđena toga, ali ja razumem da taj zec može da se nahrani jedino kod mene, jer zna da svi mi, dakle jedno kompletno imanje,
širi tu ljubavnu energiju. Jer kada vi prenosite energiju ljubavi svakom živom biću, to se prenosi, biljke međusobno prenose, tako da imamo jasnu emisiju iz ljubavi iz našeg imanja. Ja ću sada da pokrenem prezentaciju jer da bismo uopšte mogli da pričamo o preparatima, moramo da se upoznamo sa predatorima. Ja ne volim da delim bilo šta, bilo koje živo biće na korisno i štetno i vi znate da i na samoj platformi stalno ukazujem na to da ne postoji nešto što je štetno, jer ako ćemo realno da gledamo, najštetnija pojava na ovoj planeti jeste čovek i sva poezija, umetnost i sve ono što mi smatramo lepim ne može da opravda onoliko štete koje možemo da napravimo ovoj planeti, jer mi je jedini pravimo, ako ćemo da budemo realni, jedino su ljudi ti koji mogu da se zovu štetočinama. Pritom ja to govorim iz duboke ljubavi, ne govorim kao neko ko zamera ljudima za tako nešto, jer ljudi prosto ne znaju i vraćam se na tu svoju rečenicu da duboko verujem da svaka osoba želi da primeni biljne preparate, da odbaci hemiju, ali jednostavno ne zna. Sada ćemo pokušati da prenesemo neku informaciju i da ljudi saznaju da uvek postoji alternativa. Da bismo uopšte pričali o preparatima, moramo da se upoznamo sa predatorskim lancem. Predatori na vašem imanju nisu sva bića koja se pojavljaju. Puževi, španjolci, stenice koje su mramorna i zelena stenica, to su uvežene vrste. Jako je bitno prepoznati šta je deo vašeg predatorskog lanca, jer puna je učionica pitanja ko je ova buba, ko je ovaj insekt, pa vas ja onda šaljem na aplikaciju, zato što kad odete na aplikaciju vi onda učite o toj bubi, o tom insektu, uđete malo suštinski u detalje, dakle u informacije sa kim ste se to sreli u svoj bašti, jer to je zaista od neverovatnog značaja. Morate da učite o svom okruženju, a pritom ne može, znate ono, kad mi se postavi pitanje koja je to buba, šta da radi, uvek se iz te poruke oseti jak strah, kao da će ta buba da napravi, ne znam, neko veliko čudo u vašoj bašti. Pritom taj strah bih voljela nekako da suzbijam, upravo pričamo o ljubavi, kao što pričamo ovde o predatorskom lancu, jer to je sveta tajna biouzgoja, kao što vidite, tako se zove samo predavanje, jer bez spoznaje ko žive u našem okruženju, mi ne možemo da pričamo ni o kakvoj permakulturi, niti o biouzgoju u skladu s prirodom. Sklad s prirodom podrazumeva zaista to, uskladiti pre svega sebe. Idemo sada dalje sa prezentacijom da vidite koji su to predatori u bašti. Kada govorim o predatorima u bašti, ja ovde pre svega mislim ja ću isključiti kameru zato što mi je slab internet. Pre svega mislim na sva ona bića koje zaista učestvuju u međusobnom sistemu i u zaštiti vaših biljaka. Jer mi imamo mnogo asistenata među biljnim i životinjskim svetom. Te asistente bi trebalo da prepoznajemo. Ovo što ovde navodim je jedan samo deo tih asistenata koje možete da prepoznate zato što se uobičajeno vide u vašoj bašti. Idemo odmah na naredni slajd, u pitanju je stršljen. Stršljen je jedno biće čija gnezda rasturamo masovno i jedno od čestih pitanja koje se meni postavlja kako da se rešim gnezda stršljena, što je za mene zaista za svaku osudu, jer stršljenovi učestvuju u kreiranju predatorskog lanca. I onda možete da postavite sebi pitanje zašto imate najezdu lisnih vaši u vašem voćnjaku. To je zato što nemate niti jednu gnezdu stršljena. Stršljen je izuzetno važan u regulaciji broja lisnih vaši na vašem imanju, jer ja sam pre svega voćar, imam 2,5 hektara pod voćem. I svaki put kada je berba voća, naravno da se tu pojavljaju i stršljeni i različiti insekti, ja se vrlo često osjećam kao neko biće oko koga lete i ose i pčeli i stršljenovi u međusobnom miru, jer oni samo hoće da jedu to voće i mi prosto dobro sarađujemo. Kada je berba voća, najčešće čujem kada imam recimo radnike koje mi pomažu u toj berbi, kad je masovna berba, čujem vrištanje kada se pojavi stršljen u okruženju i ljudi nekako beže
čim primete da postoji stršljen, a i na taj način izaziva i taj panični strah, izaziva i strah i kod samog bića koje leti oko nas. Ja moram da vam kažem da živeći u prirodi i s prirodom, trudeći se da budem dostojna nje, da posmatram biće oko sebe i da sam baš kod stršljenova primetila veličanstvene pojave u njihovoj međusobnoj interakciji, pa tako sam gledala kako stršljeni spašavaju svog povređenog prijatelja. Dakle, njih 2 stršljena su došla i povređenog prijatelja odnela na sigurno mesto. Stršljenovi su veliki branioci svojih gnezda i morate da znate da vi za njih niste vidljivi, oni uopšte vas ne vide, vi ste toliko ogromni u odnosu na njih, ali osete vašu energiju. Ali ja mogu o stršljenju da pričam s ljubavlju satima, zato što i o svakom biću u mom okruženju, ali ovdje ću samo da vam kažem kratko, da se stršljenovi hrane voćem, ali da svoj podmladak hrane proteinima. Zato upadaju u košnice, nemojte da zamerite tako nešto, ja znam da prave štetu vama kao pčelarima, ali oni hrane svoj podmladak. To vam je jednako, ja živim u divljini, živim u šumi, u toj šumi se dešava svašta, šakali koji dolaze napadaju mačke i stalno me neko pita zašto ne izađeš da odbraniš svoje mačke ili mačke koje se nalaze u okruženju, pa šakal ima mladunce, razumete, ovdje u predatorskom lancu svako mora da se nahrani i svako moraš da daš priliku da se nahrani i ne sve da postoji neko ko je važniji, više i manje zato što ja nekog volim, jer ovdje ljubav treba da bude posvećena svim bićima, a ne samo jednom. Tako da na taj način možete da tumačite stršljenove. Stršljeni moraju da nahrane svoj podmladak. I ono što je njihova osnovna hrana, ja nisam pčelar, dakle tu nemam više košnice, te košnice su otišle, oni se hrane lisnom vaši, tako da su najveći čistači lisnih vaši u poznu jesen. To su one lisne vaši koje jako teško rešavamo i onda kada postavite pitanje šta je ovo, to ste štitaste vaši koji se nalaze na voću koje je jako teško isprati. Idemo dalje. Kada vidite mrežokrilce, morate da znate da su ovo, vi ćete vidjeti njihove larve. Morate da znate da odrasle larve jedu lisne i štitaste vaši i jedu za predare. Dakle, ovaj jedan mrežokrilac može da pojede puno za predara u vašem voćnjaku, jer svi znate, svako ko je voćar zna da zapredari vrlo često vise ili znaju da unište zaista kompletan voćnjak ukoliko se namnože. Ja sam imala masovne pojave zapredara dok se nisam povukla. Dakle, na početku kada sam kreirala voćnjak i kada je voćnjak rastao, to su voćnjaci. Zapravo ja imam sve voćne vrste koje mogu da se uzgajaju i ti voćnjaci, ono što vidite na YouTube kanalu, to je samo jedan deo šljiva i krušaka, to je samo jedan mali deo jer se tu nalazi bašta. Zapravo preko puta se nalaze lešnici, orasi, sa druge strane trešnje, kruške, višnje, različite breskve, mislim svega tu ima, jer je u pitanju 5.500 stabala. To je zaista jedna ogromna površina, ja sam 10 godina samo sadila, dok nisam posadila svaki ćošak i nemam više gdje da sadim. Sada, kada sam na početku svog formiranja bio voćnjaka videla, dakle, te pojave kao što se zapredari vam se masovno pojavljaju tamo negdje od početka maja i kada uđete u voćnjak i možete vidite kako oni jedu, dakle oni jedu i lišće i brste, sve živo, tada su se neke voćke već odmetnule ako nije bilo mraza. Tada je moja prva reakcija bila da bacim sve i uzmem same prskalice, napravim čajeve i tretiram voćnjake. To sam radila 3 godine i ništa nisam postigla i u jednom momentu sam samo sve ostavila i rekla sada sve prepuštam prirodi i priroda je odradila svoje. Ja više nemam apsolutno nigde pojave niti najezde, a ono što je problem što se dešava kao prvom jeste monilija, a monilija se rešava sortnim izborom. Dakle, ako je vlažna godina, vi ne možete se izboriti s monilijom, osim
što ćete birati sorte. Koga zanima, ja znam koje su sorte šljiva potpuno otporne i treba samo forsirati te sorte. Nisu one otporne, nego prosto monilija ih ne zakači. Te sorte treba forsirati. Idemo dalje. O bubamari sve znate. Neću se ovde puno zadržavati, ali postoje čak fotografije i snimci koje izbacujem, a to je kad u jednom trenutku u vašem voćnjaku imate gusenice koje vas brinu. To su šarene gusenice. Mislim, trebalo bi zaista o bubamari malo istraživati, zato što je bubamara nešto što ima svoje razvojne cikluse. Ljudi često uništavaju njena jaja i njene larve jer ne znaju da je to bubamara, a zapravo u jednom trenutku kada se pojavi masovno lisna vaš na vašim voćnjacima, mada to nikada nije masovno, lisna vaš uvek zauzima nekoliko stabala, a tada se nekih 20 dana kasnije pojavljuju bubamare. Bubamare polažu jaja na voćnjacima, nakon toga njihove larve su veliki žderače lisne vaši. Tako da ja imam fotografije u kojima se tačno pokazuje da je armija bubamara ušla da zaštiti moje voćnjake i ja imam zaista, kada je dobra godina, kad nije kišna i nije mraz, uvek obilnu berbu svega u voću, jer sam pre svega proizvođač rakija. Idemo dalje. Uholaža koju većina baštovana nekako ne voli da vidi, jer postoje one strašne priče da ulazi u uši i da svašta radi s nama. Svaka buba može da vam uđe u uši, da se razumemo, ne samo uholaža. Ona je jedan od najvećih pomagača jer se hrani larvama leptira, grinja. Kad kažem leptiri mislim na moljce pre svega, jer mi imamo mnogo moljaca koji napadaju sve živo, kupusni moljac, mrtvin moljac, paradajzov moljac. Tuda apsolutno vam je paradajzov moljac. Dakle, mi ovde pričamo o jednom moljcu koji zna da pravi velike štete. Evo, čitav Leskovac je na nogama zato što ne mogu da se reše tute, jel? Tako da je ovde uholaža rešava problem tih moljaca zato što se hrani njima, grinje, crveni pauk i lisna vaš. Sve su to neki predatori, takođe predatori, jer i grinja je naš predator, ona mora da postoji u predatorskom lancu, ali regulaciju broja radi veliki broj insekata. Idemo dalje. Ovo je osa najezdnica. Ona zapravo na posredan način uništava lisnu vaš zato što polaže svoja jaja na lisnu vaši i kada se razvije mladi, oni onda jedu lisnu vaš. Vidite, ovu ste osu sigurno sretali puno, ona zna čak i da pecne, ako je naljutite, ali morate da znate kad je sretnete da je ona regulator lisne vaši. U baštu je privlači, kao što ste vidjeli, makli hajdučka trava, ali to je posebna tema šta nam privlači predatore u baštu. Idemo dalje, ovo je vatrena stenica. Vatrena stenica će biti deo priče daljeg dela predavanja, zato što je vatrena stenicu treba odvojiti od kupusne stenice. Vrlo često se mešaju, pa ćete vidjeti fotografije gde su one postavljene jedno uz drugu. One se hrani izumrlim insektima i zaista učestvuju u humifikaciji. Tako da je ovde bitno sesti i naučiti koje su razlike između vatrene stenice i kupusne stenice i ne mešati te dve, jer ako uništavate vatrene stenice, vi zaista uništavate jedno biće koje vam itekako mnogo pomaže u bašti. Idemo dalje. Mušice grabljivice, i ove mušice znaju da pecnu u bašti, mene su više puta, zato što kad ne obraćate pažnju ili najčešće ih privlači miris kože, jer kada radimo u bašti i kada se oznojimo, onda ove mušice dolaze na našu kožu i zaista boli kada vas pecnu, ali ona se hrani sa 60 vrsta lisnih vaši. Da biste privukli ovu mušicu, potrebno je da posadite polen u baštu, jer ih najviše privlači polen svih biljaka, dakle treba da imate cvetne biljke u bašti, to sam zapravo htjela da kažem, jer je najvažnija stvar da u rano proleće imate biljke koje vrlo brzo cvetaju, kao što je recimo večernica, ili da je bašta okružena voćnjakom, tako da će ih privući upravo polen. Najvažnije od svega je da mi u rano proleće imamo malo tih cvetnih biljaka, odnosno biljaka koje cvetaju, mada mi u NUDIX sistemu već imamo
grašak koji je procvetao već u aprilu, cveta grašak iz prvog turnusa, tako da na neki način nadoknađujemo to što nema cveća. Ali, kao što sam rekla, postoje biljke koje vrlo rano cvetaju, kao što je večernica i ja je imam u bašti. Nakon toga se pojavi juka, cvet juke i onda to privlači sve ove dobre insekte. Zato ja nemam najezdu lisnih vaši, odnosno nemam problem sa lisnim vašima na povrću. Ja se ne sjećam da sam unazad 3 godine videla lisnu vaš na tikvama, na pasuljima ili na nečem, zato što postoji čitav spektar živih bića koji održava predatorski lanac. Svak se ovde svakim hrani. Idemo dalje. Osovika muva koja takođe može da vas pecne, hrani se lisnim vašima i gusenicama, mirođija, peršun, hajdučka trava, zato je bitno da vam peršun bude u kontinuitetu, jer hajdučka trava je nešto što vi nemate u urbanom okruženju. Ja je imam puno u svom okruženju, ali vi ne. Nama je bitno da u rano proleće, kada su biljke nežne, imamo nešto što privlači predatore, a to je, evo, peršun konkretno. Mirođija takođe može ostati kao višegodišnja biljka. Idemo dalje. To što čujete da škripi u mom okruženju, to je oluja. Tako da imam osjećaj da će da nas skine kuću. Tvrdokrilci, oni su predivni i najviše vas plaše tvrdokrilci, jer kada vidite onog jelenka, onda se zaista uplašite, to je ogromna biljka, ali zapravo je najvažnija stvar prepoznati njihove larve. Njihove larve često mešamo sa larvama hrušta i na taj način uništavamo živa bića koje nama itekako pomažu u održavanju predatorskog lanca. Njihove larve jedu puževe i gusenice i sad ja moram da kažem da upravo sve ovo što sada vidite i vidjet ćete još na prezentaciji vam pokazuje zašto ja nemam nikakve problematične najezde. Ja imam svega u svojoj bašti, imam sva živa bića su prisutna, i puževi, i stenice, i martini, ali verujte mi da se oni međusobno vrebaju. Oni su međusobno svi u odnosu prehrambenog lanca i tu ne postoji mogućnost da bude bilo kakve najezde. Dok se svi oni međusobno nahrane, prosto se čitava bašta i svi voćnjaci drže u regulaciji. Evo vidite da njihova jedna larva može da pojede 50 gusenica dnevno. Bela detelina ih privlači u bašti, ja imam belu detelinu po stazama, imam je zapravo svuda. Mislim, meni je, kao što sam rekla, jednostavno, jer ja sam okružena šumom, vlastitim imanjem koje ja održavam, koji je bio u uzgoju, tako da mi je jednostavno da o tome pričam. A eto, vi bi trebalo da imate po stazama belu detelinu. Muve guseničarke, tamane gusenice u bašti i u voćnjaku, to su gusenice isto za predare koje zaista prave velike probleme, a u bašti ih privlači hajdučka trava i crvena detelina. Idemo dalje na malo krupnije organizme, da vidimo kako nam pomaže u bašti šišmiš ili slepi miš. Njih se plašimo zato što smo gledali sve one silne filmove, pa onda nekako su oni ozloglašeni kod nas, zapravo su bezopasne životinje i jako je bitno da ih ne uznemiravamo zato što se hrane sovicama, savijačima, to su savijači na voću, i noćnim insektima. Sovice su noćni leptiri. Dakle, ja imam puno slepih miševa u okruženju. Ja ne znam da li u urbanoj sredini može uopšte da preživi slepi miš. Ako možete preživi, onda mu se obradujete kad se pojavi u vašoj bašti. Jer ja ih imam puno. Mislim, oni se noću čuju, nekako se oglašavaju, bez obzira što spadaju u tiha bića, i zaista kada vidite sve ovo što sam sada nabrojala je samo jedan deo onoga što je prisutno u mojoj bašti. Idemo dalje, ježevi. Svi znate da oni jedu puževe, mislim sad treba namamiti ježa u svoju baštu, ali ja ih imam puno i svako od njih dobije svoje ime. Pa ih onda malo duže ih hranim. Idemo dalje.
Krtice su najveći problem. Imam stalno problem sa baštovanima koji se žale na krtice. Zapravo od svega ovoga imam svih bića koje ovdje mogu da nabrojim, a imam najveću potrebu da branim zmije i da branim krtice i takođe stršljenove. Dakle, ta 3 živa bića imam potrebu da branim zato što su to izuzetno važni članovi, oni pripadaju centralnoj zoni predatorskog lanca, što znači da se hrane, da su oni nama neophodni u regulaciji predatorskog lanca. To je ono kada svi vi tražite način da odbijete krtice iz svoje bašte. Ja vam dajem način, jer vi morate da donesete odluku da li ćete da učite o predatorskom lancu ili ne. Da li ćete tražiti instant rešenje, jer naravno da se svako od ovih živih bića može odbiti iz svoje bašte. Dovoljno je samo da stavite zelenu zaštitu, da stavite plastenik, vi više nemate ništa od ovoga u svojoj bašti. Dovoljno je da zaštitite te mreže koje su zasena, ne samo da štite vaše biljke od recimo udara ultravioletnog zračenja, udara sunca, ali odbijaju sve ostale predatore. Tako da hoću da kažem, ovde je stvar odluke. Ja sam donela odluku u jednom trenutku da izgubim sezonu, ali sam dobila sada mir, ja više ništa ne tretiram. Sve ovo što ćete vidjeti od biljnih preparata, to je jedan minimum onoga što sam ja koristila. Sada više ništa ne tretiram. Ja živim u jednom okruženju u kome je sve posloženo, jer kada pustite prirodu da radi svoj posao, ona zaista i radi svoj posao. Budite spremni prvo na vlastitu promenu, da počnete da volite biće oko sebe, da ih upoznate, da učite o njima, pa tek onda da odreagujete, jer ja ne govorim ovde o naivnoj poljoprivredi, jer nenasilna poljoprivreda se vrlo često tretira kao naivna poljoprivreda. Naprotiv, ja govorim o tome da svi vi treba prvo da učite da se oslobađate strahova i da primjenjujete preparate lokalno i onoliko koliko treba. Krtice nama prave problem samo zato što su nezgodne, jer kada prođu ispod naših gredica ili termomodela, oni jednostavno podignu te biljke, sigurno ne hrane se biljkama, oni su najveći lovci za insekte i postoji tekst u kome sam pisala: smrt krtice vam dovodi najezdu zlatica. To je sve povezano. Ukoliko ne možete da istrpite krticu u svojoj bašti, trpit ćete zlatice u svojoj bašti, jer zlatice se povlače u zemlju i njihove larve, ona očisti sve ono što se povuklo u zemlju. Evo, poslastica su im puževi Španjolci. Dakle, sad je pitanje koliko vas je oteralo krticu, koliko vas je ubilo krticu. Ja znam ljude koji ubijaju masovno krtice i onda se postavlja pitanje zašto imamo najezde, zašto se sve to dešava u našoj bašti. Zato što se svako biće koje se nama ne dopada na prvi pogled ili nam pravi nekakvu minimalnu štetu, ubije, ne razmišljajući da će nam smrt tog bića doneti desetostruko veću štetu, kao što su, evo, puževi Španjolci ili voluharice. Dakle, oni se ispod zemlje međusobno bore. Krtica vam očisti jaja Španjolaca i očisti sve ono što se sakrilo ispod zemlje. I zato se ponovo vraćamo na tu temu da ja nemam najezdu koja mi pravi problem. Idemo dalje. Još jedno biće koje nemilosrdno ubijate, a to su rovčice. Rovčice se često zamene sa nekakvim miševima, sa pacovima, zato što ih ljudi ne prepoznaju. Vidite kako ima karakterističnu njuškicu. Rovčica je izuzetno važan deo predatorskog lanca i zaista, mislim, ona lovi puževi, insekte, rovce i larve, ali hoće da pojede i korenasto povrće. Ali to je ono kada kažete šta je meni pojelo cveklu, zašto mi je cvekla izgrižena, pa neki porez mora da se plati, neka bića se moraju nahraniti, jer u slučaju da ona nema dovoljno svoje hrane, ona će jesti
i vaše povrće. Ali neće pojesti sigurno sve, jer živa bića, najezde u našim baštama i u voćnjacima zavise isključivo od nas. Svaki put kada mi se desila najezda, znala sam da sam ja bila odgovorna i da sam negde napravila grešku u narušavanju predatorskog lanca. Idemo dalje. Još jedno biće koje se tera iz bašte, koje se proteruje masovno, u pitanju su ptice, zato što ptice, recimo kada rodi voće, voćari ispaljuju različite petarde, pucaju na ptice, stavljaju nekakve papiriće, nešto da ih odbije, a pritom je samo dovoljno dati vodu ili hranu pticama da bi ona otišla od voća. Ptice jedu voće masovno samo zato što su žedne. I odmah tu moram da vam kažem, ja sam spremna svake sezone kada rodi voće da dam pticama ono što njima pripada, jer one upravo štite sve te voćnjake od lisnih vaši i gusenica. One prosto očiste sve. Na početku vegetacije, kada se pojave lisna vaš, kada se pojave zapredari, tu dolaze ptice da ih očiste i ne zaboravite da stavite hranilice za ptice. Idemo dalje. Slepić, postoji i kratki video na ovu temu. Slepić je nešto što sve vas brine, zato što ne znate prepoznate zmiju i slepića. Ja mislim da ovdje nisam uopšte ostavila slajd sa zmijama, jer ne, prosto nisam mogla sva živa bića da stavim, ali ovdje ću sad napraviti jednu komparaciju. Prvo, za razliku od zmija, slepići ulaze u permamodele, slepići žive u permamodelima. Molim vas da vodite računa da ih ne uplašite ili da ih ne povredite. Pre svega da ne uplašite i sebe. Zato što se dešava kada napravim gnezdo, ispod spava slepić i jako je bitno samo pustiti ga da ode svojim putem. Slepići su gušteri, ja uopšte ne moram o tome da govorim, zato što znate gdje se došle, neke stvari se moraju naučiti. Oni su izuzetno važni u regulaciji puževa golača, znači regulišu broj španjolaca, što je apsolutno tačno, jer kao što sam rekla i videli ste na videu, imam španjolce koji ne stižu da mi naprave veliki problem zato što ih jede sve što stigne u moje bašti i nije tačno da španjolci nemaju predatore. Španjolci nemaju predatore u svojoj urbanoj sredini, dakle u vašim gradovima gdje ne postoji niti jedno živo biće osim vas, gdje je sve proterano, sve uništeno, tu zaista ne postoje predatori, ne postoji ono što će jesti. Jako je važno da razvojite zmije. Zmije ne ulaze u permamodele, zmije ne žive u permamodelima, jer to je najčešće pitanje koje mi se postavlja. Ako znate nešto o zmijama, znate da su teritorijalne, čak evo, skoro sam, s obzirom da vodimo i Ameriku, pričala o zvečarkama. Zvečarke rađaju žive mlade i živi mladi odmah su spremni da love, ali svi oni napuštaju odmah gnezdo zato što su zmije teritorijalne. Dakle, ne možete na jednom prostoru imati više od jedne zmije. U mojoj bašti je jedna zmija, na brdu je druga zmija, u voćnjaku je treća zmija, one su jako teritorijalne, tako da tu ne možete imati više zmija. Ako ubijete jednu zmiju, doći će druga zmija. Zmije su centralni deo predatorskog lanca, jednako kao i slepići. Ubistvo zmije vam donosi mnogo nevolja, kao što je najezda miševa, jer postoji priča o jednom selu u kome su masovno poubijali zmije, zato što je neko dete bilo znači zmija je ujela dete. To je naravno bila greška roditelja, zato što nisu vodili računa gde će dete da nagazi, jer pazite, zmije zaista možete da zgazite, jer se meni dešava da ja hodam po voćnjaku i da prosto mi se smota smuk oko noge, jer ga nisam videla. Smukovi ne reaguju kada tiho hodate, zato je bitno da uvek malo grublje hodate dok vas ne prepoznaju biće u vašem okruženju, jer će da se pomeri ako oseti frekvenciju vaših pokreta. Najvažnije, ono što se desilo u tom selu jeste najezda miševa i mišja groznice. Dakle, najvažnija stvar jeste da shvatite da su sva bića deo predatorskog lanca. Ja znam da se bojite, dakle, kad vidite zmiju, ali samo se pomerite i idite dalje. Idemo dalje, žabe. Jedu puževe golače, teško ih je privući ako nemate jezerce. Idemo dalje, u pitanju su kišne gliste. Kišne gliste, svi znate, ono što radimo jeste humifikacija tla.
i zaista bih voljela da se kišne gliste ne tretiraju kao neka štetna pojava u bašti, jer i toga ima, zaista imam i tih pitanja, da li mi kišne gliste jedu biljke. Idemo dalje. Bogomoljka, najefikasnijih insekticida u bašti, jer jede sve vrste insekata, pa i svog mužjaka. Prema tome, kad vidite bogomoljku, a ja ih imam zaista puno, znajte da će one sve da obrste što nađu u svom okruženju neselektivno. Idemo dalje na naredni deo predavanja, da bismo prošli samo da vidim, tako je, naredni deo predavanja će obuhvatiti ona bića koja se pojavljuju u vašoj bašti sada. Tako da idemo redom. Koje su idealne kombinacije biljaka potrebne da biste se rešili nekakvih nevolja? Prvo što se pojavljaju u vašoj bašti u rano proleće jeste buhač. Ja sam se potrudila da ih nekako sortiram na osnovu njihove pojavnosti. Buhač je insekt koji vas brine na početku proleća, jer je to prvi insekt koji se pojavi, buši listove, tako da su vaše rotkvice, kupusarice, rukola uvek izbušan, jer buhač odmah krene da ih izbuši. Prva stvar, nemojte da brinete jer buhač se povlači, drugo, buhač ne može da ih potpuno uništi, biljke se od buhača oporavljaju. Ovo je idealna kombinacija biljaka u bašti kako biste mogli da smanjite uticaj buhača. Ona je tu negde i uklopljena u vašim projektima. Kao što vidite, pravi pelin, nana, metvica, salata, žutilovka, rotkvice i rukola. Iako rukolu buhači izbuše i rotkvicu, to je njihova uloga u bašti. Njihova uloga je da privuku na sebe buhače, zato su u kombinaciji u mnogim sistemima za brzi uzgoj upravo ove biljke, jer na sebe privuku buhače. Buhači njih jedu, ne mogu da ih oštete, dakle ne mogu da unište njihov dalji rast, jer rukolu režete, rotkvica raste podzemno, a pritom zaštite druga bića u bašti, druga biljna bića. Tako da imamo model 3, recimo pogledajte brzi uzgoj, to je playlista modeli za brzi uzgoj, gde baš pričam o tom sistemu zaštite gde su potrebne rotkvice i rukola. Idemo dalje, krompirova zlatica, hren, mrtva kopriva, paprat. Dakle, u pitanju su neke kombinacije koje mogu da zaštite ovde vaše biljke, ako kombinujete sa ovim biljkama. Dakle, kada sadite krompir, kombinacija mrtva kopriva, paprat i hren. Idemo dalje. Kupusni belac, kombinacija sa biljkama kopar, kadulja, ruzmarin, timijan, nana, pelin, paradajz, celer. To su biljke koje će odbiti kupusnog belca. Idemo dalje. Lisna vaš, dragoljub je i atraktant, ali i repelent za lisnu vaš, zavisi od njegove pozicije. Lavanda i čubar. To je nešto što, mada čitav sistem, kao što sam rekla, biljaka učestvuje u odbijanju nekih predatora, jer postoji epizoda 14 biljaka koje možete saditi uz paradajz. Tu sam pričala i o sistemima međusobne zaštite, o tome da svaka ta biljka koju možete posaditi na istom mestu, gde i paradajz zapravo ima svoju ulogu u zaštiti paradajza, tako da sam tu pričala o tome kako svaka biljka zapravo ima neku svoju ulogu, naročito začinske biljke i sideratno cveće. Idemo dalje. Ide nam sada lukova muha. Lukova muha ima nekoliko vrlo važnih epizoda na YouTube kanalu, jer lukova muha zna da bude veliki problem kod uzgoja monokultura. Nama u mešovitoj sadnji nije veliki problem, a kombinuje se sa mrkvom, kadificama, korijander, suncokreti, ali ja imam, dakle ovdje ne može sve da stane, imam jako mnogo kombinacija zaštite luka od lukove muhe, tako da eto sada imamo drugi sistem sadnje u ranoprolećnoj zoni, tako da ćemo biti pošteđeni ove nevolje. Miševi voluharice, evo kao što sam rekla, miševi voluharice su deo predatorskog lanca, ali ako vam prave, takođe i oni moraju da budu u nekoj vrsti ravnoteže. Ovde je najvažnija stvar
da postavite svoj bašti voćnjak kao nekakvu pozorišnu predstavu kojom vi upravljate, tako da ste i vi odgovorni ukoliko neko od ovih bića izađe iz svoje uloge. Svako od ovih bića mora da ima svoju ulogu i da zadrži svoju ulogu, ali ako izađe iz te uloge, vi ste odgovorni, jer ukoliko uništite zmije, imaćete najezdu miševa i voluharica, tako da je to sve međusobno povezano. Ovde su biljke koje na neki način odbijaju miševe voluharice iz bašte i to je zaista ovo funkcioniše. Kokota suncokret čičoka ih privlači ka sebi. To je jako bitno. Dakle, ona ih privuče, oni se tu nahrane i nemaju neku potrebu da jedu vaše biljke dalje. Beli luk generalno odbija sve insekte. Beli luk ima zaista jako dejstvo, tako da gde god ga stavite, vi ćete zaštititi od nekakvih najezdi vaše uzgojene biljke. Idemo dalje, kada su u pitanju mravi, često pitanje lavanda, vratić, matovilac, cimet posipati. Ima mnogo zapravo recepata kako se rešiti najezde mrava. Mravi su vrlo važni i u voćnjaku i u bašti. Jer tu postoji, znate, postoji jako mnogo tih, ja to zovem garden legende. To znači da se nešto prenosi sa kolena na koleno, gde vi sada, evo ja sad snimam epizodu o tome šta možemo da sadimo ispod oraha i priča o orahu i o golonu, orahovom listu i hoću da vam kažem, mi imamo mnogo tih legendi ili da kažem neke priče koje se prenose s kolena na koleno koje ljudi uopšte nisu proverili, jer kada je u pitanju voćnjak, vi morate da znate da mravi pomažu očuvanju lisne vaši, ali samo ako vi dirnete lisnu vaš. Ako vi ne dirnete lisnu vaš, mravi su vam pokazatelj pojave lisne vaši. Tako da ovde rušenje mravinjaka po voćnjaku je zaista velika nevolja. Vi ako srušite mravinjak, vi imate veliku nevolju baš, jer oni su sastavni deo predatorskog lanca, a to rade masovno. Ja sam bila u baštinskoj zajednici gde je drugi mentor dao signal svima da sruše mravinjake po svojim gredicama. Mislim, što je bilo nepojmljivo meni, jer rušiti nečije gnezdo zapravo nema nikakvog smisla, doćete i srušiti nečije gnezdo. Mislim, svako živo biće ima svoju ulogu u prirodi. Idemo dalje. Mrkvina muha, postoje mnogo epizoda o mrkvinoj muhi. Vidite kakve nevolje pravi mrkvina muha, ali kao što sam rekla, nikada kod mene, ja sam u miroljubivoj priči s njom, nikada nije uzela više od onog što je pripada, nekih 10%, to je neki porez koji se mora platiti prirodi. Mnogo ima dobrih kombinacija. Ja sam naučila da u sistemu projektovanja mrkvinu muhu krijem na 101 način i zato zaista nema velikih problema. Paradajz, paprika, patliđan, svuda gde su visoke biljke, mrkvina muha vam je nisko letač, 40 cm visine, što znači da vašu mrkvu, ako stavite kao monokulturu, sve što stavite kao monokulturu, vi ste pozvali na gozbu predatore. Dakle, vi ste ih bukvalno pozvali da jedu vašu mrkvu. Ako mrkvu sakrijete između visokih kombinacija, visoke, niske kulture, jer u svakom projektu je ona sakrivena, vi imate jednu olakšavajuću okolnost da ne morate brinete o mrkvinoj muhi. Paradajz i mrkva su idealna kombinacija, to sam rekla u toj epizodi 11 biljaka koje može uzgojiti uz paradajz. Ja kad pošaljem materijal, ja više ne znam kako se to zove, ali i tu govorim da je to idealna kombinacija koja će se međusobno štiti, jer paradajz zaista štiti od mrkvine muhe. Idemo dalje, nematode, kadifice neven, postoji epizoda na YouTube kanalu, ne znam kako se zove, ova biljka rešava sve vaše probleme, tako nešto. U pitanju je epizoda koju sam posvetila kadificama, iste priče o nevenu, u pitanju su biljke koje imaju nematocide u sebi i poslednji slajd za ovaj deo predavanja je pepelnica. Pepelnica je posebna ljubavna priča za mene, ja bih o pepelnici mogla da pričam danima, zato što je pitanje jedno živo biće koje zaista vama jeste veliki pomagač u bašti, iako se, kada je u pitanju pepelnica, stalno traže preparati za rešavanje pepelnice, ona vam apsolutno nepobitno ukazuje da vaša biljka ima pad imuniteta i da ste tu nešto pogrešili i kad je vidite, to vam je bela zastavica gde vam ona maše i govori
hajde sada reši problem sa ovom biljkom. I ukoliko kombinujete, imate mešovitu sadnju, beli luk, vlasic, kopriva, neve, mrtva kopriva koja se nađe na permodelima. Dakle, moj vam je savjet, nemojte da držite čiste i sterilne bašte. Čiste i sterilne bašte su problem jer ta živa bića moraju nešto da jedu i pepelnica u bašti mora da postoji, ona mora nešto ovde da jede. Ona će se hraniti tim vašim biljkama koje imaju pad imuniteta i ona će se sigurno nahraniti tom biljkom. Ali je najveći problem da vi morate da znate da čitate poruke koje vam daju živa bića. Jer ovdje niko nije došao na trag biljke da bi slušao nekakve konvencionalne priče o tome kako treba uzeti pa špricati pa uništiti. Ja želim da vas naučim kako da čitate, to su znakovi pored puta o kojima je pisao Andrić. Ja vam govorim na drugačiji način. Sva bića u vašoj bašti i pojave su znakovi pored puta koji vam govore o tome gde ste pogrešili i kako bi trebalo sebe na neki način da uskladite s prirodom. Ovo su vam samo broj biljaka koje na sebe može da preuzme pepelnicu. Postoje epizode u kojima vam govorim o tome, jer sve kombinacije koje radimo jesu integralni sistemi zaštite, to su biljke koje na sebe mogu da preuzmu odgovornost nosanja bele zastave u bašti. Sada je ovo kraj prvog dela predavanja, idemo na drugi deo. Sada ćemo pustiti da Makedonci popiju kafu. To je 10 gradova koji su došli da nas vide i za 10 minuta se ponovo priključamo, pričamo o najčešćim pojavama narušavanja predatorskog lanca i onda ćemo doći do preparata. Eto, uživajte u kafi, ja vas trenutno pozdravim, idem da nahranim mačke. Predavanja, samo da ja, zato što mi je loš internet zbog nevremena vani, tako da sam ja isključila kameru, da znate da je to zbog toga. Ovako idemo dalje. Sada pričamo o najčešćim pojavama narušavanja predatorskog lanca u bašti. Odmah ideš na naredni slajd. Odmah možemo na prvi slajd. Evo ovako. Ono što sam sad vama pripremila jeste šta će vam se dešavati u sezoni, da biste znali šta vas čeka. Svi koji su s nama danas, a to je naša zajednica, Trag biljke i baštovani, to je Nova zelena zajednica koja se kreira u Makedoniji, ulazi sada u sezonu i od ranog proleća ja sam nekako hronološki ovdje rasporedila šta će vam se dešavati i na koji način bi trebalo da funkcionišete u skladu s tim, kako da se ponašate, jel? Tako da sam malo prepričala o buhaču. Ono prvo što će se pojaviti u vašoj bašti jeste upravo buhač. Kao što sam rekla, u samim sistemu projektovanja postoji mnogo biljaka koje učestvuju u zaštiti biljaka od buhača, pa to je jedan od razloga zašto sam na prošlom predavanju pričala da kupusarice koje ulaze u sastav decembarske sadnje, i vama ide sada lekcija 1 gde sam sve to rekla onako malo detaljnije, one kada se ubace u baštu prvo što se desi udare na buhače. Mi ne želimo da naše kupusarice koje buhači mogu da oštete, jer mogu da ih, ne mogu da ih unište u potpunosti, ali mogu da ih ošteti i uspore u rastu. Ne želimo da prvo što se desi udare na buhače, jer najvažnije od svega je da biljka, primjer radi kupusarica, kada se ubaci u baštu, razvije prvo svoj koren, pa tek onda se susretne sa predatorima. Predatori svaku biljku čekaju. To što vi odnegujete svoj presad u zatvorenim sistemima je sasvim jedna priča, a to kada izađu biljke u baštu, one moraju da se susretnu sa predatorskim lancem i ne postoji situacija u kojoj biljku nešto ne želi da jede. Tada možete zaista da se zabrinete šta se dešava ako je vaša biljka plastična i nije niko je nije gricnuo, nije oštećeno ni sa jedne strane, dakle nešto nije u redu ni sa tom biljkom. Dakle, prva stvar koju bi trebalo da prihvatite jeste da biljke koje izađu u baštu na otvoreno polje iz vaših stanova ili iz forme presade gde ih vi negujete, mazite i ulažete veliku ljubav, moraju da budu gricnute, oštećene, jer nije prirodno da ništa vašu biljku ne želi da jede. Ali mi u ovom slučaju možemo da budemo vrlo mudri, pa kada je u pitanju buhač na kupusu koji pravi velike probleme kod uzgoja kupusa i zato se koriste
masovno hemijski preparati, vi možete ovdje da budete mudri i kupus se u sistemu Nodiga ubacuje od proleća. Dakle, on ne pripada kasno prolećoj zoni sam po sebi tematski, ali vegetaciono pripada kasno prolećnoj sadnji, jer kasno prolećna sadnja počinje od 1. aprila. Nećete verovati da je to za nas kasno proleće, zato što mi već od 1. marta, to je oficijalni datum, nekada od 1. februara ulazimo u setvu i sadnju. Zato je osnovni korak da postavite svoje prve modele, da imate taj svoj Nodig sistem. Buhači su manji problem ukoliko imate pre toga brzi uzgoj koji je sistem zaštite. Malo pre sam spomenula model 3, ali nije samo model 3, jer mi ovdje imamo mnogo sistema koji učestvuju u zaštiti. Ja ću vam malo objasniti funkcionisanje modela 3 koji je primenjen u vašim projektima, odnosno svi ti modeli koje vidite zasebno na YouTube kanalu, model 1, 2, 3, 4, 25, 26, njih ima 36, su primenjeni u vašim projektima na drugačije načine. Ovo su školski primjeri, a ja sam ih primenila drugačije kako bih mogla da imam ukupan bilans hrane, jer ne možete ti modeli uglavnom imaju slične karakteristike. Dakle, ovdje imamo sistem zaštite, recimo kad je u pitanju model 3, gde vi 1. marta ubacujete biljke, ubacujete setvu dinamika 7 je u pitanju, gde imamo tačno biljke grašak u sredini, dok se sa jedne i sa druge strane nalaze biljke za brzi uzgoj. O tim modelima ćemo pričati na narednom predavanju. Lekcija 2 se bavi dinamikom smene u modelima za brzi uzgoj, ali ovdje je najvažnija postavka, odnosno cilj. Cilj je zaštititi kupuse koliko je god to moguće, jer vi morate uvek kada planirate svoju gredicu, kada planirate da nešto sadite, morate da imate zaista target biljke, jer target biljke krijemo. Mi u biouzgoju igramo skrivače i morate da znate zašto nešto radite i šta želite da sakrijete, šta želite plodove ćete dobiti svakako, ali jako je bitno koja biljka je najugroženija, koju biljku želite sakrijeti. I u ovom slučaju model 3 krije kupusarice od buhača i stenica. Na početku, kada 1. marta ubacimo sve te kulture za brzi uzgoj i grašak, oni rastu i do 1. aprila već su buhači napali rukolu i rotkvice, i to treba da vas raduje, taj prizor, zato što su buhači privučeni od strane rotkvica i rukole i neće dirati vaš kupus. Ovo zaista funkcioniše kao sat. Kada u jednom trenutku 1. aprila između rotkvica i rukole ubacujete svoje sadnice kupusa, mi smo tu sakrili zapravo naše sadnice kupusa od buhača, jer buhač se hrani. Dakle, on je već našao sebi mesto gde će se hrani, kupus ga ne zanima, kupus razvija svoj koren. Najvažnije je da biljke koje imaju čvrst koren mogu da izdrže najezde, jer mi zapravo ne krijemo kupus samo od buhača. Ono zašto se spremamo jesu kupusne stenice. Kompletna strategija koja je postavljena u smeru kupusnih stenica. Meni je cilj u modelu 3 da se razvije čvrst koren i da odnegujemo biljku na koju će udariti kupusne stenice, jer kupusne stenice su takođe deo predatorskog lanca i njih uvek ima u istom broju u bašti. Najvažnije je da pripremimo biljku, da je ojačamo, da kada ima čvrst koren, ona će se obnoviti, makar je kupusne stenice urnisala, ona će se obnoviti. Tako da je u tom trenutku, kada ubacujemo 1. aprila, naše kupusarice između rukole i rotkvica koje su već pune buhača, mi je zapravo krijemo da je buhači ne oslabe. Jer ako buhači napadnu vaše biljke, to vam iskustva govorim, ako je napadnu prvo buhači kupusaricu, a onda će uništiti stenice, ta biljka nema nikakve šanse. Ta biljka je već oštećena, nije mogla da razvije koren, ona je morala da razvija odbrambene sisteme i nije mogla uopšte da razvije jak koren jer se sve vreme borila s buhačima, tako da zapravo taj sistem zaštite koji je postavljen u vašim projektima ima uvijek neki cilj, a neki cilj je zaštititi biljku od ozbiljnijeg predatora. No mnogo mi ozbiljnijeg predatora za
kupus, nema kupusarice, nemamo od kupusnih stenica, jer kada je u pitanju kupusni belac, to nije veliki problem, vi kupusnog belca možete da pokupite. Vi zaista ne možete da pokupite stenice, jer stenice lete, vi dođete pored kupusa, pokupite ono što možete, one su već odletele na drugu biljku i čekaju samo da odete da se vrate. Tako da nama su zapravo uvek target zona za zaštitu jesu kupusne stenice. Tako da ono što vas prvo čeka u bašti jesu buhači. Nemojte mnogo da brinete jer su u sistemu zaštite, sistemi zaštite su postavljeni. U projektima, oni koji nisu s projektima, imaće predavanje na tu temu, tako da eto, možete da budete opušteni što se toga tiče. I moram da vam kažem da sve ove biljke koje su u ranoprolećnoj zoni, bez obzira što se kod njih pojavljuju buhači, njih buhači ne mogu da oštete. Dakle, nećete izgubiti biljke. Idemo dalje. Lisna vaš je u pitanju. Što se lisne vaši tiče, ja mogu da pričam satima, da ne kažem danima o lisnoj vaši, jer se zaista divim ovoj populaciji. Mislim, ima toliko mnogo vrsta lisnih vaši. Ono što sam ja primetila posmatrajući moje voćnjake, ja sam evidentirala 38 vrsta lisnih vaši koji se pojavljaju kod mene i zaista oni su čudesne, to su čudesni insekti. Ovde, mislim, niko ne može da dođe ovde i da očekuje da ću ja da pričam neke ružne priče o ovim predatorima, lisna vaš je deo predatorskog lanca, jer jednu istu pojavu kao što je vidite ovo na listu, kada vidite ovu lisnu vaš, vi možete to da posmatrate kao jedno očajanje s jedne strane. Jer do nas je, do naših duša i do naših nutrina i duhovnosti, kako ćemo posmatramo jednu sliku. Recimo ovakvu sliku ja ne posmatram kao očajanje, ja posmatram kao hranu za bubamare. I onda razmišljam o tome, konačno imam hranu za bubamare. Dakle, vi jednu istu sliku možete da posmatrate dvostruko, kao što je, ajme šta ću, lisna vaš mi je napala biljke, šta da radim? Ili s druge strane, mnogo je lepo što će se nahraniti moje bubamare, jer hoću da vam kažem, ovo biće što gledate sada, to je deo predatorskog lanca. Ako uništite lisne vaši, zamislite samo da imate tu moć da uništite lisne vaši, vi ste uništili predatorski lanac, vi imate najze na drugom mestu. Zato je važno, čitava poruka ovog predavanja jeste da morate umereno da reagujete i da morate da postupate samo onda kada morate da se potrudite da ako već živite, dakle vi živite na vašem imanju, vi ste tu, vi ste domaćin na vašem imanju, da budete domaćin živim bićima i da vidite u čemu ste vi kao domaćin odgovorni, pa imate najezde, pa imate veliki problem da uzgojite i voće i povrće. Jer lisna vaš se pojavljuje, recimo pričat ću da sam vam sada u mom trešniku, jer mi se trešnje idu prve, one se prve tu negde cvetaju, ja kajsi nemam zato što ne mogu da uspeju ovdje jer vrlo rano cvetaju, a ja sam na 520, ali evo trešnje, imam veliki trešnik, tu je 105 trešanja i u naravno mešovite sadnje, nisu samo trešnje u pitanju i kada se pojavi lisna vaš, ja pratim svake godine njeno kretanje. Lisna vaš se pojavi na 1 do 5 stabala. Tu se pojavi, ta stabla su bukvalno, vi na prvi pogled kada dođete i kada gledate ta stabla, kazat ćete uništena su stabla. Šta se to dešava mojim stablima? Naravno, listovi su savijeni, stabla zaostaju u rastu, ali morate dopustiti da funkcioniše sistem međusobne komunikacije. Zato što stabla koja su napadnuta prenose informaciju drugim stablima da podignu svoj imunološki sistem. Vi ukoliko odmah napadnete lisnu vaš, vi prvo podižete čitav sistem protiv sebe. Jer lisnu vaš čuva jedan kompletan simbiontski sistem koji će u tom trenutku kada napadnete lisnu vaš da je raznese po čitavom voćnjaku. Znači, u ovoj situaciji ja imam 4 stabla koja su puna lisne vaši. Lisna vaš je tu položila svoje jaja, dakle ona ne ide dalje, ona je tu položila svoje jaja, izabrala svoje stabla. Ako ja dirnem lisnu vaš, ja imam eksploziju i
eksplodira lisna vaš po kompletnom voćnjaku. Jer će svi iz simbiotskog sistema da se potrude da spase lisnu vaš. Da spase zato što im je deo hrane. I onda će razniti svuda da je postave, da je sakriju svoju hranu, jer vide da ja uništavam njihovu hranu. U prirodi funkcione su stvari vrlo jednostavne. Onog momenta kada sam shvatila kako to funkcioniše i kada sam pustila da priroda radi svoj posao, ja više nemam problem, ja nemam panične strahove i nemam situaciju u kojoj sad trčim da napravim neki preparat, da rešim lisnu vaš, zato što ću spasiti sebi urod. Ne, ja imam ozbiljan urod svaki put kada mi to mraz dopusti ili kada nema padavina. Ove godine je bilo kiše i voćari su se odmorili, ali ja moram da kažem srećno, prošle godine nisam silazila s drveta. Dakle, mi smo bili u berbi od maja do novembra. Sve je rodilo. I pored lisne vaši, i pored svega onoga o čemu mi sad ovde pričamo. Dakle, ono što vas čeka sledeće je lisna vaš. Vi ćete postupiti prema svojim željama, potrebama i strahovima. Ono što je meni uloga kao mentoru da vam kažem, pustite lisnu vaš da radi svoj posao. Pustite sistem da radi svoj posao, jer drvo koje je napadnuto prenosi informacije drugim stablima čime je napadnuto, na koji način da podignu nivo odbrane, zato to drvo zaostaje u rastu, ali kada ode lisna vaš, a ona ode u jednom trenutku, to se drvo oporavi. To drvo je imalo svoju ulogu i odradilo svoju ulogu. Možda ćete izgubiti urod sa 4 stabla, ali ćete dobiti urod na ostalim stablima. To je taj porez koji se mora platiti prirodi. Idemo dalje. Kupusne stenice, evo ovdje imate sliku. Da li je, ja sam mislila da je piva ispao. Kupusne stenice, možete da vidite sliku, kupusne stenice su naša velika nevolja u bašti, zato što kupusi su napadnuti, jer one se pojavljaju već u junu mesecu, možete vidite prve stenice, tada se one igraju po našim kupusima, zapravo u pitanju ljubavni ples, razmnožavaju se i najveće nevolje pravi zapravo njihov podmladak. Odrasli stadijumi se najmanje hrane kupusima, odnosno kupusaricama, nego se njih privlače kupusi gde se međusobno druže, igraju i nakon toga njihov podmladak nama zapravo pravi velike štete na kupusaricama. Kupusarice se, ukoliko ste ispratili sve od početka priče buhača, oporave. Jedan dobar deo, 80% kupusarica nakon najezde stenica se oporavi, jer stenice caruju do avgusta. Već krajem avgusta kupusne stenice se povlače. Mi nemamo problem sa kupusnim stenicama krajem avgusta. Zato mi imamo kupusarice koje sada ubacujemo kao rano prolećnu setvu, odnosno sadnju i kasno prolećnu, i imamo majski rasadnik koji nas priprema za jesen, jer jesen je vreme kada se već, odnosno 15. jula kako ide presadnja kupusarica, pa to stavljamo mreže, to je već vreme kada se kupusne stenice povlače. Najvažnije od svega jeste prvo razdvojiti kupusnu i vatrenu stenicu, zato imate ovde fotografiju da možete ih komparirati, fotografije sa interneta, svi možete da pretražujete i da dođete i do boljih fotografija. A drugo je potrebno odmah reagovati kada su u pitanju kupusne stenice. Jer vidite ovde, kod kupusnih stenica ne možemo da pričamo o tome da možete da ih pustite. Vi njih ne možete pustiti. Ovde ću označiti nekoliko tih bića u bašti, među njima je kupusna stenica kao sastavni deo predatorskog lanca koju ne možete da pustite tek tako da caruje i da vam jede kupusarice, već morate zaista da imate sistem zaštite. Dobar sistem zaštite jesu mreže i sada već razmišljam o tome kako ću da vam na neki način, pod znacima navoda, patentiram nekakav dobar sistem mreže, jer mislim, mi moramo da branimo svoje kupuse. Ono što je se kod mene pokazalo kao efikasno jeste mnogo veći broj kupusa nego što je meni potrebno. Inkubatori za kupusarice su zaista zaštitili kupuse od stenica i, kao što sam rekla, taj sistem mešovite sadnje. Stenica je uvek u istom broju bašti, a njih nikada neće biti više.
ali je poenta u tome što mi ograničen broj tih sadnica ubacujemo u baštu. Tako da se meni pokazalo kao efikasno ubaciti mnogo više kupusarica nego što mi treba i zaista 10% njih ne izdrži napade, ali ostatak da. Postoji mnogo preparata koji možete koristiti protiv kupusnih stenica, ali je najvažnija stvar da kupusne stenice lete. Mislim, one su zaista jedna ozbiljna mangupi u bašti, jel? Oni se samo sklone sa druge strane. Postoje hvatači kupusnih stenica na početku i sad kad kažem da vam je u tom istom modelu 3 prvo hvatač buhača su vam rukole i stenice i u jednom trenutku mi ubacujemo kupuse. Nakon toga će procvetati rukola i rotkvice, oni će procvetati i vi i dalje na svojim modelima, odnosno u svojim baštama ostavljate procvetalu rukolu i stenice zato što su one hvatači, odnosno rukolu i rotkvice, ja se izvinjam, jer su oni hvatači stenica. Znači, taj sistem u modelu 3 vam mnogo govori, a to je epizoda koju možete svi da pogledate, jer u toj epizodi govorim o tome. Taj model vam govori o sistemu koji funkcioniše u bašti. Jer u jednom trenutku, ako smo svoj kupus zaštitili od buhača, a pojavljuje se velika nevolja kao što su stenice, mi moramo da imamo hvatače stenica. Hvatače stenica su vam procvetala crna rotkva, bela rotkva, dakle to su procvetale rotkve koje hvataju stenice. Šta to znači konkretno hvatanje stenica? To ne znači da vi nemate ulogu da te stenice eliminišete iz bašte, nego vi imate mesto gde se ona nalaze, tako da vi možete svu tu rotkvu lagano da stavite u vreću i da eliminišete stenice iz svoje bašte, jer najvažnija stvar je smanjiti im broj, smanjiti im populaciju, zapravo sprečiti da se one ne namnože u prevelikoj količini da posle toga vi ne možete da se izborite s njima. Znači, šta želim da vam kažem? Ja pričam o nenasilnoj poljoprivredi, ona uopšte nije naivna. Vi ne možete ovdje da budete naivni, da kažete ja sada prolazim i šaljem poljupce svojim stenicama. Stenice su nešto čiji se broj smanjuje. Malo pre sam pričala o lisnoj bašti i rekla sam pustite ih na miru, ali stenicama morate da smanjujete broj u svojoj bašti. Tako da će one u tom sistemu zaštite, kad se vraćam se na model 3, da se igraju na cvetovima rukole i rotkvice, jer oni pripadaju istoj familiji i familiji kupusarica i ti cvetovi ih kao magnet privuku. Tu su mesta gde će one da se igraju i neće dirati vaše kupusarice još izvesno vreme. U bašti, kada su u pitanju kupusne stenice, jako je bitno kupiti vreme. Stalno morate da kupujete vreme. Što god su vaše kupusarice kasnije napadnute, one će izdržati napad. Jer one će biti napadnute svakako. Ja moram da vam kažem da isključite iz svoje glave da ovde postoji neka magija u kojoj će se postaviti 3-4 biljke i sad vaša biljka može da raste. Te magije postoji u hemijskoj industriji. Ovde postoji magija. Mi kupujemo vreme kako bi te naše kupusi bili što jači, što čvrši i izdržali najezdu onda kada se ona desi. Ona će se u jednom trenutku desiti. Što znači da mi putem tih integralnih sistema zaštite, a u integralnim sistemima ne učestvuju samo biljke sa strane na onih 30 cm, već učestvuju biljke u čitavom projektu. Čitav projekat je osmišljen sa sistemima zaštite. Tu niti jedna biljka nije stavljena slučajno, nijedna kombinacija nije urađena slučajno. To je igra šaka, vi morate kada planirate svoju sezonu i kad imate voćnjak morate da igrate šah sa predatorima. Morate da imate takođe, recimo konkretno u voćnjacima, morate da imate berbu talase, morate da imate turnuse. Kad je jedna biljka napadnuta, drugi biljke dobijaju signal, a nisu još uvek plodonosile. Jako je važno biti mudar u ovoj situaciji, jer najveći problem je što ulazimo u priču o skladu s prirodom, a da uopšte ne želimo da učimo, niti da budemo mudri, niti da posmatramo prirodu. Dakle, samo želimo da naše navike, industrijske navike, prenosimo u prirodu. To vam tako ne funkcioniše. Priroda pruža otpor i u tom trenutku za prirodu vi ste strano telo i podiže se alergijska reakcija na vas. Idemo dalje.
kad su u pitanju puževi, o puževima sam malo prepričala, dakle ima jako mnogo bića koja vas sad svi koji imaju problem s puževa se naježe trenutno kad vide ovu sliku. Puževi Španjolci, o njima postoji epizoda, posvećene su 2 epizode, a mi imamo mnogo tih biljaka koji ih privlače, odbijaju, ali ja moram da vam kažem da pratila sam komentara na toj epizodi. Urbane bašte, znači bašta koja se nalazi u potpuno urbanoj sredini i bašte koje se nalaze izvan urbane sredine, recimo na selu kao što ja imam, nemaju isti ekosistem. I tu ne možemo pričati o istim sistemima, jer ono što funkcioniše u mojoj bašti neće funkcionisati u nekoj drugoj bašti. A kad su puževi u pitanju, to sve zavisi od celovitog ekosistema kojim ste okruženi. Ovde ne postoji jedan sistem koji će delovati na sve. I zato sam ja u epizodi o puževima rekla, u mojoj bašti to tako funkcioniše. Ja ih držim pod kontrolom, ali sva bića koja sam navela su meni asistenti, odnosno ja sam njima asistent. Dakle, ovde je jedna međusobna saradnja, što znači da ta živa bića meni pomažu da održim nivo puževa u bašti. Sad postavlja se pitanje, evo sad razmislite, kada ste sreli ta živa bića u svojoj bašti, kako se ponašate kad ih sretnete i bit će vam možda jasnije neke najezde, jer meni je mnogo žao bašti koje se nalaze u urbanom okruženju, jer primjer radi, ukoliko imate vi jedini baštu oko vas, imate prosto građane koji neće se bave ničim, pa ni baštovanstvom, njima puževi šetaju po travnjacima, ulaze i u kuću, oni ne reaguju. Vi ste jedini koji se borite s puževima i to su zaista teške situacije, što znači da tu ne pomaže ni REM ni kadifica, ne pomaže niti jedan sistem, pomaže samo da morate da ih skupljate i da već hvatate se nekad iza glave jer ne znate kako da funkcionišete. Znači, kad je u pitanju borba sa Španjolcima koji ne pripadaju predatorskom lancu, tu nema kompromisa. Ovde, vi ne možete da kažete ja ne mogu, ja neću da ubijam, to su vam lažni sistemi. Predatorski lanac je najljubavniji lanac koji je pun ubistava i smrti, jer to jeste suština, oni se svi međusobno hrane. Kada su u pitanju smrdljivi martini, dakle te 2 vrste stenica, i kada su u pitanju puževi Španjolci, vi ste njima jedini predator. I zašto vi svoju ulogu u predatorskom lancu odbijate? I zašto, kako kažem, tu dolazi sada na temu ljudsko licemerje. Mi želimo da budemo dobri i da neko drugi ubija u ime nas i da neko drugi nama očisti sva živa bića i da lisnu vašu ubije bubamara i ona je odlična, ali ona ubija. Čujte reč koju sam podrala, ona ubija u ime nas, ona ubija u ime sebe, ali i u ime nas. A nama je teško da ubijemo puža, teško da ubijemo stenicu, znači u nekim situacijama mi moramo da budemo deo predatorskog lanca i da pristanemo da smo jedini predator. Zato vam govorim, ovo jeste ne nasilna poljoprivreda, nije naivna. Ja ne mogu sad vama da kažem prolazite pored puževa, širite ljubav, pričajte samo o ljubavi, to bi bilo vrlo naivno. Vi morate da prepoznajete bića u vašem okruženju da bi znali kako da delujete. Ako vi ne prepoznajete koji je puž domaći, autohtoni puž, koji puž ne pripada vašem predatorskom lancu, vi ste onda u problemu. Dakle, najvažnija stvar jeste učiti o prirodi. Imaćemo preparate za puže, protiv puževa, idemo dalje. Smrdljivi martin, problem koji se rešava i puževi smrdljivi martin se ove godine ćemo pokušati da ih rešimo strateškim zonama. Kao što sam malo pre pričala o buhačima i lisnoj vaši, to su problemi koje sam i stenice koje sam uspela sistemima setve i sadnje da rešim, odnosno da ublažim njihovo dejstvo. Ne možete ovde da rešite probleme, već možete samo da ublažite dejstvo tih bića. Tako ću strateškim zonama pokušati da ublažim štete koje nastaju zbog puževa i martina. Tako da imamo stratešku zonu protiv puževa, protiv, ta reč je ovde vrlo bitna, i stratešku zonu protiv smrdljivih martina, jer ove sezone stavljamo u centar dešavanja, odnosno centar zbivanja samog čoveka. Cilj je da čovek isključimo frustracije kod čoveka, jer velika je frustracija gubiti sve,
Najveća frustracija jesu gubici koje vi imate i najveća frustracija jeste ako imate recimo baštu koja ima 20 permamodela, braniti 20 permamodela. To ne može, to se mora raditi jedno po jedno. To se mora raditi u zonama i zato postoje zone. I zato ovdje postoje strateške zone. Strateška zona za smrdljive matline, odnosno protiv smrdljivih matina je organizovano u skladu sa njihovim afinitetom, ono što oni žele da jedu, šta oni napadaju, šta je vama potrebno u većoj količini, jer kada vi kao baštomani iz strateških zona uperete veliku količinu plodova, vama će biti lako da se borite. To gorivo je ovdje jako bitno. Najvažnija je stvar staviti grašak u zamrzivač u velikoj količini. Ljudi koji imaju problem s puževima ne mogu da imaju isti pristup kao oni koji nemaju problem s puževima. To nisu iste situacije. Vi ne možete da imate turnuse graška u svoj babi. Vi morate da izađete, vi ulazite u poseban sistem. O tom sistemu ću posebno pričati u lekciji 2. Jer je najvažnija stvar biti mudar, nadmudrati. Neće tih puževa biti, neće oni nestati, neće nestati martini, ali možemo mi da im otmemo, kako se to kaže, iz usta. A kada su u pitanju martini, vi ste njima jedini predator. Ovdje nema zaista, ukoliko nemate razvijen predatorski lanac, ja nemam najezdu martina, imam ih, sve su, pazite, smrdljivi martini su stenice, ja sam namerno odvojila, zovem ga sada martinom, zato što ga vi tako znate. Kada kažem stenica, onda ljudi ne znaju o čemu ja pričam, jer misle da je to kupusna stenica. Smrdljivi martini su zelena i ova koju vidite ovdje stenica su uvezene, došle su uvozom hrane, ne pripadaju našem predatorskom lancu, 30 godina im treba da se namnože, da bi se adaptirale, što znači da ono što rade ovi smrdljivi martini trenutno jeste da se prenamnožavaju, da bi se adaptirali na naš klimat, da bi stvorili svoje predatore. Oni moraju da se množe da bi uopšte ušli u deo predatorskog lanca. To u prirodi funkcioniše mnogo lepo. Tako da ono što radi martin jeste da opstaje u jednoj okolini koja njima uopšte nije poznata. Dakle, oni se nalaze trenutno u potpuno tuđoj okolini i pokušaju tu da stvore sebi predatore. Svako živo biće mora da bude deo predatorskog lanca. Sada, kada su u pitanju martini, o njima je posebna priča, postoji mnogo preparata, imate zasebne epizode, kao što je korijander. Korijander je zaista vrlo efikasan, on smrdi jednako kao martin i o tome ćemo pričati dalje u toku predavanja kada su u pitanju preparati, ali najvažnije od svega je da znate da ćete imati, da oni koji su tu spraviti imaju već strateške zone i da se nadam da će to zaista da ublaži vaše frustracije. Idemo dalje, plamenjača. U plamenjači postoji epizoda, ovdje ako krenem da pričam, ostaću čitavu noć, jer ja zaista volim plamenjačom i odnos prema plamenjači je poseban. Svi imate priliku da pratite ovu sezonu, ova sezona je blagodarna, puna plodova, brali smo u ogromnoj količini, zato što je bila sezona plamenjača, plamenjača uništi paradajz i krastavce, ali nam da ogromnu količinu plodova i ovdje je odnos prema plamenjači bitan. Sad šta je ovdje najvažnije, da ne bih pričala, držala predavanje o plamenjači, ali ona nam se hronološki pojavljuje, znate, ona nam je prisutna u bašti, ako je kišna sezona, biće to sezona plamenjače. Najveći udar plamenjače je prvi udar. Ukoliko odnegujete jake biljke, kao što svi na platformi radite, svi imate priliku da pogledate epizodu na temu plamenjače i onda možete da vidite kako su se biljke kod mene oporavile, zato što mi negujemo jake biljke, to je ono što vam govorimo o samoj presadi. Nama su potrebne biljke koje će izdržati napad predatorskog lanca. Nama nisu potrebne neke maze, zato je važno da proizvedete svoju presadu, ne da kupujete presadu, jer u startu i na konsultacijama, meni je sve jedno da li ćete vi da kupite presadu ili ne, to je sad na vama, to je vaš izbor, to su vaše bašte, vaše imanja. Ono što vas ja učim jeste napravite svoju presadu, to je poseban program, na platformi se odvijaju 2 programa. Program učenja pripreme presadnog materijala, to je zaista ozbiljna delatnost.
S druge strane, kako da ih posadite, kako da negujete, kako da proizvodite hranu. To su dve različite, kako kažem, pravca koje smo mi uspeli da spojimo ovde. I najvažnije od svega je da vaša presada iz biouzgoja može da izdrži predatorski lanac. Kupljena presada ne može da izdrži predatorski lanac, jer ona je nabildovana mineralima, već je tretirana u rasadnicima, tako da vi već imate tretiranu biljku koja je narušen imunitet. Prva plamenjača koja udari na nju je uništava. Tako da kada pratite na društvenim mrežama imate ono masovno kidanje paradajza gdje ljudi skidaju sve iz svojih plastenika, to je zato što je to veštačka presada. To je nešto što ne može uopšte da izdrži prvi udar plamenjače. Naše biljke to izdržavaju i vi možete da vidite i u samom boravku po slikama gde su svi imali problem s plamenjačem i na kraju su imali ozbiljne bede. Plamenjača, ples sa plamenjačom je ovde vrlo važan, postoji mnogo preparata na temu plamenjače, tako da ćemo o tome kasnije. Pogledajte epizodu gde je krajnje ljubavno pričamo o plamenjači i svako može da Meni su na više predavanja, kada sam pričala samo o plamenjači, rekli žele imati plamenjaču u narednoj sezoni i dobila sam je. Zaista, nikada lakšu sezonu nisam imala od sezone prošle godine, zato što je bila sezona plamenjača. Idemo sada dalje. Došli smo do tute. Tuta apsoluta je problem. U pitanju je muljac paradajza koji funkcioniše, postoji, on je deo predatorskog lanca, ali je najveći problem što imamo blage zime i što se zima njega nekako uspori uništi, jer najveći problem tog muljca je što ima puno generacija i te generacije su zaista invazivne. On može zna da imati 15 generacija tokom jedne sezone. I već su primijetili u Leskovcu da se u presadi pojavila tuta. Znači, još uvek paradajz nije otišao u plastenik ili u baštu, već u presadi su prve simptome tute primijetili. Tuta je muljac koji na otvorenom polju ne pravi velike probleme. Prvo da to razjasnimo. U plastenicima pravi ogromne probleme. I ono što savjetujem plasteničarima, jer ovdje se svašta stavlja, zaista je feromonske ploče, veliki sam protivnik feromonskih ploča jer one privuku sve živo, ne samo tutu, zaista svi insekti lete pa i oprašivači, ali kako kažem, mislim, hemičari koji se bore s tutom, bore se putem hemije i to ne funkcioniše. Hemija ne funkcioniše po tute jer ima mnogo generacija i zaista su to sve otpornija generacija. Ovdje postoje dva biljna preparata koji su pokazali kao efikasna, Lepinox Plus, Naturals Biogard. To su preparati na biljnoj bazi koji su zaista kod nekih baštomana koji imaju plastenike i koji su me kontaktirali pokazali dobre rezultate, ali ja mogu da vam dam, evo ja ću vam sad dati svoj recept za macerat koji ćete napraviti, koji je zaista efikasan i ne samo što deluje, on deluje na larve. Najveći problem kod tute su larve. Dakle, ovaj preparat, ovaj macerat koji ćete napraviti, on zaista uništava larve. Uništava i adulte, morate ponoviti nekoliko puta zbog jaja koje ostanu. Tako da ćete na nedelju dana da tretirate biljke i imat ćete zaista dobre rezultate jer su baštovani kojima sam dala ovaj preparat imali pozitivne rezultate vezano za tutu. Zapravo ti biljni preparati su tu negdje i na bazi smole ili voska zato što na adulte se deluje tako što se prska voskom jer tada ne mogu oni da lete. Mislim, ne samo to, njihove stigme se zatvaraju i na taj način uginjava adult. Tuta je veliki problem, kao što sam rekla, u plastenicima, ali ja također moram da vam kažem, najveći problem plastenika jesu monokulture. To je najveći problem, jer vi kad imate plastenik, vi se trudite da ga stavite u pogon, da ga maksimalno iskoristite, da nagurate tu puno paradajza, kombinacije paprike, patliđana, eventualno krastavci, ali svima savjetujem da pogledate tu epizodu mešovita sadnja sa paradajzom, to je nekih 11 biljaka na istom mestu, ne znam kako se zove epizoda, jer ja ne pratim kanal, tako da je tu govorim o biljkama koje se u podnožju paradajza sade,
gde je na neki način prevencija da se odbije muljac od samog paradajza. Jer muljac prvo ide u petni deo paradajza, pa tek onda se širi gore. Mi moramo da sprečimo da on na neki način dođe do paradajza. Hoću da kažem, ovde niti jedan sistem ne funkcioniše samostalno, ali mi moramo da radimo kombinaciju sistema. Plastenike napunite začinskim biljkama, ako ništa peršun. Dakle, peršun i mrkva u plastenicima u kombinaciji sa paradajzom na svakih metar staviti po jedan neven i to će biti neki sistem odbijanja, jer peršun i mrkva odbijaju paradajzov moljac. Tako da, hoću da kažem, ovde je čitav sistem kombinacije. Evo pogledajte, macerac se pravi od kašike čili praha, treba 200 ml alkoholnog sirćeta, 2 kašike mlevenog bibera i 150 grama suvog pelina. Suvi pelin možete kupiti u bilo kojoj biljnoj apoteci. U 10 litara vode prokuvate sve biljne sastojke, kad se procedi onda dodate sirće i time prskate biljke. Ovo prskanje se ponavlja na nedelju dana zato što se probude jaja i kreću nove larve. Idemo sada dalje. Da bismo stigli na vreme, sada ćemo preći preparate. Vi ćete ove preparate da dobijete u brošuri, a naši članovi zajednice imaju već ove preparate u čitaonici. Idemo dalje. Osnovni recepti su vam jako bitni. Najvažnija stvar da savladate osnovne recepte. Jer kada uđemo dalje u priču o biljnim preparatima, tu ću vam pisati čaj, juha, ekstrakt. Vi morate znati kako se to pravi. Dakle, kad kaže biljni čaj, vi morate znati da se biljni čaj pravi tako što se vrelom vodom preliju sveže ili osušene biljke, juha koja ima poseban sistem kuvanja i biljni ekstrakt koji, evo, pročitajte kako se pravi biljni ekstrakt, da bih ja stigla agendu na vreme da se ovde ne zadržavam. Najvažnija stvar da postoji brošura koja vama nije dostupna, koja ima 250 preparata, biljnih preparata za zaštitu biljaka. To nikom od vas nije dostupno. To je nešto što ja još uvek uređujem, sređujem i jednog dana će možda biti objavljeno. A vi ovdje imate samo jedan mali uvod u osnovne preparate koje možete da koristite, jer svi ti preparati su efikasni. Zapravo, ja moram da vam kažem da ne postoji biljka od koje se ne prade neki preparati koji učestvuju u sistemu zaštite. Idemo dalje. Prvi preparat nam je pepeo. Evo, kao što vidite, preparat rastva pepela koji se koristi kod najezde krompirove zlatice. Kada koristite biljne preparate, tu postoji jedno upozorenje uvek. To vam je kao kada treba da popijete neki lek ili čaj, uvek vam stoji neko upozorenje. Prvo ćete probati na 3 biljke, i to 3 biljke koje nisu jedna pored druge, nego 3 biljke koje su raspoređene u redovima. Prskate 3 biljke, pratite njihovu reakciju. Kada vidite da nije bilo negativnih reakcija, možete da koristite bilo koju od ovih preparata. Jer najvažnija stvar da ne aplicirate odmah preparate, a pritom niste proverili test izdrživosti biljaka na ove preparate. Ovaj rastvor je vrlo efikasan i tretman se mora ponoviti. Evo, vi ćete dobiti snimak, tako da ne morate, sad ne moram se zadržavam tu. Imamo preparat za kontrolu crva potkornjaka, to je moj lični izum. Idemo dalje, pivo, naredni slajd. Moj lični izum, jer u voćnjaku vam se često pojavi crv potkornjak. Ono što je važno jeste odvojiti ga od žiličara, odnosno korenaša, koji, ovdje imamo 2 crva. Crv koji napada koren, znači to su ti žiličari, i potkornjak, to je taj crv koji ulazi u središte samog stabla, to su 2 vrste crva koji nam predstavljaju veliki problem voćnjacima. Jer ako postoje zapravo područja i masovno se uništavaju šume žiličarima, žiličari uništavaju šume i potkornjaci, tako da kada vidite da se masovno suše one pošumljeni delovi, to je zato što ta stabla nemaju imunitet, jer su pošumljeni delovi i napadnuti su od strane ovih insekata.
Meni je ovo pomoglo, jeste da je malo sporiji tretman, ali najvažnija stvar prepoznati rupu na stablu i kada prepoznate rupu na stablu, crvopotkornjak se uvek kreće po dijagonali, možete da ga pratite i stablo nakon toga propada ili polovina stabla, zavisnosti od toga koji deo je zahvatio potkornjak. Znači, evo imate ovde peparat, čili paprike, sve to treba da stoji, neću se zadržavati oko ovog preparata, već da ih prođemo samo da vidite o čemu se radi. Preparat za kontrolu gljivičnih infekcija, mislim ovde mora da piše infekcije da bi ljudi razumeli o čemu se radi, zapravo u pitanju je plamenjača i različite vrste gljivičnih poremećaja, surutka koja se zagrije 10 litara vode preko noći, jer vi morate da imate ove preparate, znate zašto? Zato što u trenutku kada se pojave predatori, vi delujete lokalno u slučaju veće pojave predatora. Vi nećete reagovati ukoliko nemate najezdu, ali recimo ako ste vi već dirnuli lisnu vaš, vi za nedelju dana imate masovnu pojavu liste vaše, vi morate da koristite preparate. Vi nećete moći da rešite lisnu vaš bez preparata. Zato je ovde važno imati alternativu. Ovde se ovim preparatima lokalno deluje. Preparat od surutke ide kod, recimo kod plamenjače može da bude alternativa. Ili takođe se može koristiti, mislim, surutku ako imate u višku, možete da prskate i voćnjake, recimo kod ervinije, kad je u pitanju ervinija na kruškama se često javlja ervinija. Idemo dalje. Sprej od crnog, belog luka, bibera, taj sprej vam je za lokalno delovanje kad vam se pojavi recimo kod kontrole stenica, vaši larve leptira, to su moljci, u pitanju je lokalno delovanje, mada možete da pravite i veću količinu spreja. Ono što je dobro kod ovog spreja jeste da ne mora nužno da bude glavica belog luka, nego kad čistite beli luk, pa onaj njegov zeleni deo, gore se može upotrebiti, i takođe i zeleni deo crnog luka, dakle ono što biste svakako bacili. Idemo dalje, ekstrakt od maslačka. Ja neću da čitam recept zato što ćete dobiti. U pitanju je kontrola grinje. Grinja je veliki problem recimo na lozama, se često javlja problem s grinjom kod sobnog bilja. Ako prskate tlo, povećava se otpornost biljaka na gljivične probleme, infekcije. Idemo dalje. List topole, pogledajte kako dobar preparat se može napraviti od listova topole. Inače, topola je prisutna masovno, jedino što niste možda znali da se od lista topole može napraviti odličan preparat protiv krompirovih zlatica. Naročito kada se krompirova zlatica masovno pojavi kod uzgoja krompira, vrlo efikasan preparat, ovo sam ja koristila. Idemo dalje, borove iglice, protiv muha. Borove iglice, preparat borovih iglica se koristi protiv lukove i mrkvine muhe. Evo imate recept kako se pravi. Idemo dalje, rabarbara koja uzgaja, imamo dva odlična preparata od rabarbare koji se isto koriste protiv lukove muhe. To je samo ako imate rabarbaru. Evo drugi preparat, idemo dalje, je upotreba kontrola svih moljaca. Evo vidite, kada je u pitanju list rabarbare vam nije jestiv. U pitanju je toksičan list. Dakle, vi jedete drški list, morate svakako da bacite. Od tog lista možete da napravite vrlo dobar preparat koji čak jeste učinkovit kod same tute apsolute. Tuta apsoluta je moljac. Vrlo je učinkovit kod kupusnog moljca. Jer kada vam moljac uđe među kupuse, vi imate problem naredne 3 godine. Kada moljac uđe među krompir, vi imate problem naredne 3 godine. Zato je bitno znati koje biljke mogu biti vrlo učinkovite kod tih moljaca. Znači, paradajzov moljac, kupusni moljac, krompirov moljac. Krompirov moljac je velika nevolja i u budućnosti će nam praviti veliki problem kod proizvodnje krompira. Idemo dalje, rastavić. To vam je osnova juha za prskanje voćnjaka. Sada zimsko prskanje voćnjaka imamo, nerazređena juha se koristi. I to je to. Kad vas pošaljem u
brošuru Predatorski lanac, tražim da preuzmete ovu juhu od preslice. Bilo koja preslica dolazi u obzir, jer vi ovo nećete da pijete, vi ćete da tretirate svoje biljke, ima silicijum i na taj način podiže imunitet. Idemo dalje. Čili nam inače treba masovno u preparatima. Čili vam treba kod svih najezdi, možete da koristite čili i beli luk. Tako da savjetujem već sada da isplanirate setvu čilija za narednu sezonu. Ako i ne volite da jedete, onda zbog preparata koji se prave. Ovo čili, inače čili ima jako insekticidno dejstvo, kapsaicin koji se nalazi je zapravo jak insekticid. Tako da znate da isplanirate sebi setvu čilija. Idemo dalje. Preparat od lišća krompira, svi bacate list krompira i ne znam da li ste znali da možete da koristite i da napravite preparat protiv crvnog pauka, jer kao što sam rekla, kad se izvadi krompir, ostane list. List zaista učestvuje u mnogo sistema zaštite. List čak učestvuje u zaštiti protiv krompirovog moljca. List krompira, zato što list krompira ima jednake sastojke kao list duvana. Postoji epizoda na tu temu. Tako da znate da imate u svojoj bašti moćna sredstva da se odbranite i da samo je potrebno da ih prepoznate. Evo odmah ide list duvana, jer kao što sam rekla, sastojci koji postoji jedno istraživanje na temu lista duvana, krompira i srodnih kultura, taj sastojak se zapravo koristi u lečenju karcinoma dojke. Ja sam preko tih studija došla do spoznaja za biobaštu, jer do tih spoznaja, do upotreba biljaka ja dolazim na posredan način. Prvo pomaže mi to što govorim 5 jezika, to mi zaista pomaže, jer mogu da pratim različite studije. Drugo, te studije, informacije o bašti uvek dolaze na posredan način. Evo kao što sam rekla, list krompira je nešto što se koristi, odnosno radi se na leku protiv karcinoma dojke i tu sam, kada sam ušla u sam sastav tog leka, onda sam shvatila da mi možemo sve to da iskoristimo u svojoj bašti. Eto. Tako da znate zašto ne mogu nekada jednostavne odgovore da dajem kao što je list magnolije, kako upotrebiti kad ga ne koristim, ja to nisam istraživala, onda mi je teško da pričam na pamet. Priroda se neće spasiti lažnim mesijama i ljudima koji daju informacije na osnovu interneta. Ona će se spasiti samo kada čovjek istinom stane ispred sebe, ispred svog rada i svog nerada i kaže ja to znam, ja to ne znam. I ja sam neko ko zaista kad nešto ne zna, onda ne zna. I ono što je najbolje kod mene, ako me nešto ne zanima, ja se to ne petljam uopšte. Znači, ako nisam nešto probala, ja vam nikad neću dati na pamet savjet. Idemo dalje. Juha od belog i crnog luka. Beli i crni luk nam generalno. Idemo na sljedeći slajd. Ovo sam prošla, ovo je duvan. To je nešto što neće da se zadržavam puno. Juha od belog i crnog luka koristi se zeleni deo, jer iako vam piše da možete koristiti glavice, verujte mi da je meni jako teško da upotrebim glavicu, jer mi se oko svake glavice borimo. Znači taj zeleni deo iskoristi se da pravite preparat, krompir paradajz kod plamenjač. Evo vidite, juha od belog i crnog luka. Ova brošura vam je dostupna, samo što ne znam da li su ljudi svesni kakvu vrednost imaju u čitaonici. Ja kada dam link iz čitaonice uvijek kažem pokupite sve ono što imate tamo, jer zaista imate, kako vam kažem, jednu brošuru, imate jedno blago ispred sebe, samo što, kao što rekla, ne znam koliko su ljudi svesni toga. Ovo je ekstrakt lista paradajza, vidite, ovo što je izrezano, to je iz brošure. Meni je bilo jako teško da sad kucam, prepisujem, jer nemam to vreme, tako da imate isečke iz radne verzije. Ekstrakt lista paradajza, ja se duva vetar, mislim da će skinuti krov trenutno. On se koristi u repelentnom insekte generalno, postoji mnogo studija o listu paradajza koji u sebi ima supstance koje čak insekte teraju na suicid. To su vam posebne studije na tu temu. To je mnogo zanimljivo. Znate, te studije mene, kad dođem do tih studija i kada ih pratim, čitam i kada dođem do tih spoznaja, onda shvatim koliko smo mi mali zapravo, koliko je sve to oko nas
Pa to nisu sistemi, to su sistemi u sistemima koji su nama potpuno nepoznati. Znate, ako je život jedna lopta, mi smo na površini te lopte. Mi ne idemo uopšte duboko, generalno ljudi. Idemo dalje, kadifice, nevedni kadifice nematoda, postoje epizoda na ovu temu, možete napraviti preparat i ovo ćete dobiti, neću se dalje zadržavati da bih stigla do kraja. Juha od pravog pelina, ovde postoji dve juhe koje pravite za vaše voćnjake, juha od pelina i juha od preslice. Dovoljne su vam te dve biljke da štitite svoj voćnjak. Ali dobila sam povratnu reakciju da je naša poštovanka uspela da spasi svoj voćnjak od monilije putem pirike. Tako da, dakle, to je ta povratna informacija koju sam dobila juha od pirike koju je pravila, ona je uspela da reši problem s monilijom. Na očigled svojih komšija i svojih prijatelja koji su počeli prosto da na piriku gledaju na drugačiji način. Pirika ima isto siliciju. Idemo dalje, juha od pravog pelina, a to su vama osnovni recepti. Sve ove recepte morate da pokupite, jer bez njih nećete moći da radite uopšte sisteme. Idemo dalje, znači imamo ljut ekstrakt od koprive, to je nešto što postoji i na internetu i postoji, mislim, ja sam to ovaj recept pokupila iz škole, ali nisam sigurna koliko je učinkovito. Mislim, neko kaže da je učinkovito, ali ja zaista mislim da je malo više priča o koprivi, jer to što kopriva taj svoj, dakle, te svoje sastojke ispusti u tu vodu, to ne može da deluje na ove predatore. Ja sam ga stavila ovde samo zato što ste vi navikli da pravite taj ljuti ekstrakt od koprive, dakle sad na potopi nakon 24 časa prska. Ne može da deluje na lisnu vaš. Znate šta vi uradite onda? Vi sperete lisnu vaš dole i nakon nedelju dana imate najezdu. Idemo dalje, preparati protiv puževa. Postoji tabela u čitaonici koju je Nada Radinić sastavila, savjetujem svima da uzmete tu tabelu, način borbe protiv puževa, ona je to na osnovu svog i tuđih iskustava. Ovo su preparati u novoj epizodi koji su vrlo efikasni, oni su isprobani ove sezone u različitim baštama, tako da eto imate još jednu alternativu u borbi protiv puževa. Ja sam završila sa 6 minuta zakašnjenja. Evo, gotovo je, možeš da pokupiš. 6 minuta više sam vas uvukla u predavanje nego što bi trebalo, ali je ogromna prezentacija, tako da sam morala sve da prođem i ono što sam rekla, svi vi koji ste na platformi, nećete moći da slušate ovo predavanje ponovo. Ovo je jednom održano i ta prezentacija stoji u čitaonici i neće biti održano sigurno u ovoj sezoni. Evo sad, ja sam svoje završila, čekam da mi vetar odova krov sve vreme, zato što je jako nevreme. Da li imate neko pitanje? Živim u urbanoj sredini i veoma je problematično tako veliki broj insekata, tako veliki broj biljaka. Kako da se to uvede i šta da se uvede, primjer na površini od 150 kvadratnih metara, ali u urbanoj sredini. Tamo nemamo krtice, nemamo nekih od ovih predatora, kako tamo da napravimo neki način odgajivanja. On će biti uključen u projekat, da znaš. Da, vi ćete biti uključeni u projekat. Da, dobit ćete projekat pa će vam se biti jasno. Ovako, ono što je bitno, većina baštovana jeste u urbanim sredinama. Ja sam inače radim najviše sa urbanim baštovanima, jer urbani baštovani njih je teško sprovesti kroz čitav ovaj sistem. Kao prvo, 5 bioloških metoda koje ćete imati u svom projektu, u pitanju je mešovita sadnja, koja osim što krije biljke privlači druge oprašivače. Jer ti oprašivači i ti insekti, oni postoje svuda oko nas. Jedino što su, ja moram da kažem, prestrašeni tom negativnom urbanom sredinom, tako da se oni tu negde kriju. Uglavnom, potrebna je 1 sezona do 2 ako ulazite u sistem permamodela, jer permamodeli su ono što ćemo sada raditi, vi mnogo brže dolazite do sistema koji se međusobno podržava. Tako da u toj mešovitoj sadnji koja će biti prisutna, koja je prisutna generalno u svim projektima,
postoje biljke koje privlače oprašivače, koje mi se međusobno štite i zato kod vas, a koji ulazite u prvu sezonu, postoje i preparati. Jer kada je baštovan u prvoj sezoni, on mora nekada da koristi preparate dok ne podesi svoj predatorski lanac. Nakon toga, nakon godinu, u permamodelima 2 do 3 godine u zemljanoj bašti, sem postroje, sistemi i bez ikakve brige sva ta živa bića dođu u vašu baštu. Jer biobaštovani ih privlače i svojom energijom i svojom ljubavlju. Ne postoji niti jedan ovde naš baštovan urbani koji nema kompletan taj živi svet. Jer ovde nije potrebno imati sve te, kako kažem, ja sam ovde uslikala sve ono što ja imam, samo deo onoga što ja imam u svojoj bašti, ja imam Disneyev svet u bašti, ali dovoljno da postoji 5 nekakvih insekata u kontroli, a da se kontrola obezbedi. Hvala. A sve biti rešeno na projektu. Evo sad, jeste sada videli ko nam ulazi u zajednicu? Još jedno pitanje. Da uzite neće žene i to lepe žene u zajednicu. Da. Biljana je ovo opet mene. Georgi. Da. Tako sad, mi smo i pčelari. I u blizini ovih gredice koje smo već počeli da postavljamo, imamo i pčele. Kako ćemo sa stršenjima tamo kad mi, evo, ili pčele ne vole stršen? Mi možda volimo... Pa ne vole, da, pa ja sam i rekla, ja sam svog gradila najveći... Kako je ovo ravnoteže? Da, najveći problem je pčele i stršinovi ne idu zajedno, ali postoji mnogo, kako kažem, veliki broj insekata koji je u ravnoteži. Tako da, mislim, stršlinovi su vama veliki problem, zato što ulaze u košnice. Ja sam rekla na početku, ja sam imala košnice, imala sam 30 košnica, više ih nemam, zato što često putujem, ne mogu to da održim, ali nisam imala problem. Pazite, moje okruženje je potpuno drugačije, ja živim na 7 hektara svoje zemlje i meni stršlinovi nikada nisu uleteli u košnice, nisam imala problem te vrste, ali ja znam da pčelari zaista imaju problem sa stršljinom, jer kad stršljinovi nemaju šta da jedu, oni zaista ulaze u košnice, napada ih, tako hrane svoj podmladak. Kod mene imaju veliki broj voćaka, veliki broj lisnih vaša, tako da nikad nisu mi problem. Vi ih definitivno ovde, kao što sam rekao, ovde ne postoji jedan okvir i ne postoji nešto što ljudi moraju. A vi morate na osnovu svih ovih podataka sebe da ugradite u to i da zaista postavite, kako kažem, nekakve svoje imperativne. Vama je strašan problem, ali postoji jako mnogo drugih insekata koji regulišu lisnu vaš, ne samo stršljen. Tako da je najvažnija stvar da tu pronađete vi lično neku svoju ravnotežu. Jer ja se ne mogu kažem pobiti stršljenove, to ne mogu prevalim preko usana, ali je najvažnija stvar da zaštitite i svoje pčele. Rekla sam, meni nikada nisu ušli u košnice, zato što imaju toliko mnogo voća, toliko mnogo svega da pojedu okolo. Jer vam kažem, ja živim u divljini, mislim, ja sam i sama, ja 3 kilometra sve živo biće oko mene, ne postoji ljudsko biće oko mene. Tako da je tu, oni žive u raju. Ja mogu da govorim o tom predatorskom lancu koji sam ja postigla. Ali kada ste vi u nekakvim drugačijim uslovima, zato morate da budete mudri i da pronađete balans prema tome. Znači, kod vas stršljinovi, ako ste pčelari, nisu prihvatljivi. Ali neće me stršljinovi čuju. Mislim, predavanje je bilo stvarno super, mislim, u odnosu na to ove dobre insekte, da ih nazovemo, koji su predatori. Ali jel može jedna sugestija da i ove mlade jedinke, da uz slika zrelije jedinke, da može da bude postavljena i slika mlađe jedinke, jer mi, evo, ja polazim od sebe samog, ja ne znam mladu jedinku od starijeg insekta. I kad vidim to u moju baštu, možda ću je ja uništiti. Znači, kao jedna sugestija, lepo je da se postave bar 2 slike iz starije
Sad ću vam mlade objasnim. jedinke. Ovo predavanje je sastavljeno iz 4 predavanja i ovde je mi smo samo prošli jednu blagu formu, jer ne mogu da pričamo o preparatima, a da ljudi ne znaju šta je predatorski lanac. Mi je mnogo teško da govorim o uništavanju, a da ljude ne uputim šta je suština predatorskog lanca. Jer najvažnija je stvar način života. Zašto vam to kažem? Ja to živim. Ovde nije napamet priča. Ovde uopšte nije nešto gde ja sada govorim ljudima da se pridržavaju nečega što ne funkcioniše. To je nešto što funkcioniše. Jer ja imam velike nevolje, ja sam voćar, svi imamo nevolje, treba izdržati moniliju, treba izdržati erviniju, mi imamo velike udare za predare. Ja sam pronašla način koji mi je pomogao da mogu da budem to što jesam, a da pritom ne vršim nasilje. Jer sam ja sam izgubila 2 sezone u voćarstvu dok nisam postavila harmoniju. I to nije samo moj slučaj, to su primjeri u svetu, gde vi imate Indiju koja je bila potpuno uništena. Onog momenta kad su doneli odluku u nekim njihovim provincijama, doneli odluku da prestanu i da puste, oni su imali gubitke i sada žive u nekakvim oazama biodiverziteta. Jednako i sa Kinom. Nekim delovima Kine, jer pojedite o tome što ja mnogo pratim, jer to je nešto što mene belosvetske revolucije zanimaju i mnogo pratim te pozitivne primere, kako su ljudi postigli harmoniju i sklad u svojim provincijama, čitavim provincijama, jer ovde ne može jedan čovek da se izbori, ovde moramo svi da donesemo odluku. Ali je ovo konkretno predavanje, jer ja se tim slažem, ja sam malo prepričala o bubamari i verujte mi da sam odmah pomislila, pa mislim kako oni znaju kako izgleda larva bubamare, mislim to je trebalo da se postavi. Ali o predatorima postoji posebno predavanje gde su svi elementi, jer mi ovde moramo ovo da upakujemo u 2 sata sve, a da pritom ja vama kažem svoje iskustvo, da vam pokažem koja su to bića, a koja se prepoznaju, je ta sugestija potpuno u redu. Ali kažem, tu je predavanje koje traje 2,5 sata samo o predatorskom lancu. I neće niko da me sluša 6 sati. A neću ni ja da pričam 6 sati. Jer tu treba pričati. Ja sam ovo predavanje ispričala sigurno 70 puta u životu. Eto. I ja sad da pričam s vama, razmišljam o tome, daj Biljana, dokle ćeš da pričaš, ko će da te sluša? Ja sebe, ne mogu više slušam. Uglavnom, sugestija je sasvim u redu, jer ja sam to odmah pomislila, da, kad pričam. A nama je to prvi put. Da, pa jeste, tako je. Samo što mi trebali da dođemo do biljnih preparata i vi ćete te preparate da dobijete, jer imate snimak i brošura ova sa receptima. Evo, Nada je tu, može odmah da prosledi Danču. Oni imaju svoju grupu, Nada će proslediti, vi ćete dobiti tu brošuru, zove se Preparati i recepti. Evo, Nada je naša administratorica, to je ova lepa žena gore, koja sada kuca. I da vi imate ovu brošuru. I ako može još jedna sugestija, mi smo organski proizvođači, odnosno, evo ja sam, a mislim da ima i još dvojica ovde, ili trojica, da bude naznačeno od ovih preparata ko nije za organsku upotrebu, da ga ne upotrebljava. Da, tako je. Znači, nisu svi. Nisu svi, svi su na prirodnoj bazi, ali neke se ne smeju upotrebljavati, jer evo ove nikotinoide na bazi duvana ne smemo mi upotrebljavati. Znači, ako može da ima evo sugestije, nije poželjno upotrebljavati za organsku proizvodnju. Da, pa da se tipikovano proizvodnja, tako je. To je meni potrebno. Da, tako je. Sertifikovana proizvodnja ima svoja pravila. Vi ste sertifikovani proizvođač. Jel? Da, pa vi imate svoja pravila. Da, vi morate da poštujete svoje pravila. Tako da moramo. Pa jeste, pa morate. Tako je. Odlične sugestije. Hvala vam. Ok, hvala i vama. Eto. Imam pitanja ili da ja odem da se uhvatim za drvo. Bilja, hvala ti puno. Hvala i vama. Bilo odlično i čujemo se
pripremam препарати и брошуру и флаер, добичеш основни да видиш како е спремнено, дали го одобраваш или šta треба да се допуни и тоа е. Može, like Pozdrav. and subscribe. Поздрав свима, поздрав заедници и видимо се 23-чок. Vidimo se. A У меѓувремено консултација. Стави ме на листу. Ništa ljudi, pozdravljam vas.